Drago naši, zdravo i poštovanje. Dobrodošli u novo izdanje druženja sa zvezdama na ti. I ove sedmice ćete vi i ja bit ćemo na ti sa još jednom našom zvezdom, a naša zvezda koju ću danas da ugostim je neko ko je, da kažemo, dugo postoji na estradi, dama raskošnog glasa, ali i britkog jezika, i o svemu tome pričat ćemo u narednim minutima. A i ono što moram da kažem, ona je za sebe na samom početku svoje karijere rekla žena 21. veka, kako glasi njena pesma, a od tada pa evo do sada ona taj epitet i opravdava. Poželit ću dobrodošlicu Sandri Rešić, pa zdravo i dobro ti meni došla. Hvala ti dušno, hvala ti na ovako lepoj najavi. Bolje te našla i pozdrav svim gledalcima, naravno. Žena 21. veka, prva pesma, negde zadala si epitet sebi koju moraš da opravdaš i dalje, a do sada si ga i tekako opravdavala. Pa vidi, uopšte nisam ni znala da će vidi, kako vidiš, kako to me niko nikad nije pitao. Niko me niko nije ni povezao tako. Pa negde volim da mislim da sam žena 21. veka, znaš u kom smislu, ne ono feministkinja, pa sad ja tu sve mogu sama, pa ja tu meni ne treba muškarac, pa ja mogu ovako, pa mogu onako. Iako sve to mogu, naravno, bez muškarca. Ali nekako se trudim da budem žena 21. veka, a ne ovo što se danas predstavlja da kao je in i moda 21. veka. Za mene to nije in i moda 21. veka. Možda sam ja starog kova, možda su mene roditelji, odnosno porodica drugačije vaspitala. Tako da nije sve što vidiš da se jede, što da bi se reklo. Da. Tako da, ali trudim se da budem, pa sad da li sam uspela, u tome vidjet ćemo. Kad kažemo žena 21. veka i u poslovnom i onom životnom smislu, šta to za tebe znači? Pored ovog, ajde da kažemo, što ti kažeš, nefeministički deo. Da. Pa vidi, u porodičnom smislu označava da negde čuvam svoju privatnost, družim se sa normalnim ljudima, nisam ljubitelj sad tu da po Instagramima ili ne znam društvenim mrežama kačim storije sa poznatim ličnostima, sa, na primjer, sa kojima se družim, da bi dobro više pratilaca ili ne znam nija šta. Volim da negde svoje prijatelje čuvam, čak i one popularne i one koji nisu uopšte iz javnog sveta, i bave se totalno nekim drugim poslovima. Volim negdje da čuvam to privatno za sebe i negdje me cene zbog toga, pogotovo ljudi koji nisu iz branše javne, bilo kakve, da li su pevači, da li su igrači, novinari ili ovako i onako, negdje me cene zbog toga što nikada u životu nisam stala pred kamene i pomenula bilo čije ime. Da. Znate, ja taj i taj ili taj i ta, pa oni su sa mnom, pa je ovo bono. Tako da, to sam baš skoro dobila kompliment od jedne tvoje koleginice, da svaka mi čast na tome, jer ona zna, na primjer, ko su meni prijatelji, s kojim ljudima ja radim, na kakvim sam privatnim svirkama i tako dalje, a da se nikad to od mene nije čulo. Tako da, eto, na primjer, to je za mene negde osnova mog privatnog života. Mislim da sam vrlo iskreno i kroz bavljanje ovim poslom i kroz taj reality, eto, maksimalno moguće najiskrenije odgovarala na bilo koje pitanje koje mi je bilo postavljeno vezano za moj život. E sad, da vam baš pričam šta da jedem, šta jedem danas i šta mi majka radi jutros i kad se probudila, to mi ne pada na pamet zato što ni ja drugih ljuda ne pitam takve stvari. A što se tiče karijere, pa negde gledam da je vodim pa baš u tom smeru 21. veka, znaš, da negde snimam ono što ja volim, pod jedan, pod dva, da osluškujem publiku i da to opet negde, ali da to ne odstupa negde od mog tog nekog komercijalnog pravca, kako se to sad popularno kaže, znaš. Ja mogu da budem i narodnjak, mogu da budem i pop pevač i ovo, ono, ja sam negde našla neku zlatnu sredinu koja negde, eto tako je, odgovara ljudima i tu su negde tako sve prepoznali kada su moje pesme u pitanju i kada sam ja u pitanju, tako da ne znam, sad da li je to baš ono, da ti sad kažem ono kao line u smislu žena 21. veka, ne znam, ali mislim da živim pod, ono, kao, aj kao neka bude pratim trend, znaš, ne slepo, ali pratim trend. Sa nekim tvojim primesama. Pa jedinstvenosti. Da. Znaš, sa nekim primjesama jedinstvenosti, ne oblačim se kao većina ljudi, ne volim da nosim stvari koje devojke nose, pa ono, malte ne kopiraju jednu drugu sa Instagrama i sa zajedničkih butika i ostalo.
Ne smeta mi da se pojavim u ravnim čizmama, ne smeta mi da se pojavim bez trepavica, samo sa namazanim trepavicom, sad tu da moram da lepim trepavice i ovo. Znači, zavisi mi kako kad. Znaš, ako ne stignem kod frizera, nisam stigla kod frizera i ja sad ne mogu da se ubijem, ja sam živ stvor, razumeš, i ne mogu da stignem kod frizera. Tako da, svesna sam ja da je negde javni svet takav da iziskuje puno žrtve i svega toga, ali negdje isto tako smatram da smo svi smrtnici od krvi i od mesa i da ako mi danas nije dobro ili me boli stomak ili me boli glava i sve to, nije lepo da to pokažem narodu i sad ja tu se izderem u ovu kameru jer sam nervozna, ali da sam isto tako živ stvor da ljudi treba da znaju da danas mi, na primjer, nije dan ili mi juče nije bio dan i eto, živ sam stvor, normalno je. I to negdje govori o tvojoj autentičnosti. Pa da. Ja se iskreno nadam, jer nisam ljubitelj da svaki put sedim ispred ovih kamera i pričam, jao Bože, kako su meni sve divno, kako mi ja uživam u životu. Ja mislim, ono, sigurno neću kačiti na društvene mreže, baš zbog posla kojim se bavim. Znači, ono, kad imaš najgori dan, pa plačeš, pa ne znaš i zašto plačeš. Pa i kad te neko pozove, ti se izdereš bez razloga, pa se na kevu izdereš bez razloga. I ovo, ono, i sigurno neću postaviti takve stvari na društvene mreže. Ali mislim da to sve negdje imamo svi kod kuće i niko to ne reklamira. Ali nismo svi srećni 24/7 i da nismo svi nasmijani i kao sve je savršeno u mom životu, Bože, pitaj me samo kad ću na jahtu. Mislim, naravno da ne, razumeš, tako da svako ima svoje dane. I negdje to se osjeti, to se ceni kod tebe u ovom smislu. Evo, ja ću te sada negdje vratiti na početak tvog biticanja u javnom poslu. I da li se sjećaš tog 16. novembra 2013. godine, prva tvoja sezona Zvezda Granda i pesma Ane Bekute Paomrak. Paomrak, da, sećam se. Ja uopšte nisam planirala da uđem u Zvezda Granda, nikako. Jer je to bilo ono kao, ja iz Zvezda Granda. Što? To neće se desiti nikad u životu. Jer negad sam mislila da ću biti glumica u pozorištu na Terazijama i da ću raditi mjuzikle. I da ako ikada se budem bavila pevanjem, to će biti neki jazz, soul, blues i tako nešto, gdje ću kad završem predstavu u pozorištu na Terazijama, onda ići jedan od takve vrste klubova i pevati tu vrstu muzike. Iako smo privatni mi slušali Šabana i Vericu i Vidu Pavlović i sve ostalo, ali kao to je bilo kao to. I ja sam sa nekim drugovima i drugaricama došla da njih podržim. I mene je Popović video i rekao mi, ti si došla, se prijaviš, da stakle, odlično. I ne znam, taj čovjek je nažalost sad pokojni, kaže njemu, daj odmah broj. Uh-huh. Ja kažem, koji broj? Pa kao za takmičenje. Uh-huh. Jako, to na audiciji? Da. Uh-huh. Ja kao, pa ja se ne takmičim. Pa što ne malo, što ti fali? I oni meni kao, ajde kao, ajde što ti fali, malo dođeš, zapevaš i ovaj ono. Ja sam to nešto otpevala, ne znam šta sam otpevala, da, pevala sam Vesi Živković na Dambolu. I pogrešila sam i tekst, i katastrofa, užas. Znači, trema, kao da nikad u životu nisam stala na scenu, a pre toga sam završila fakultet koji je za scenu. Da. I oni mene zovu, ne znam, dva mjeseca posle toga i kažu mi kao, kao prošla si, direktno takmičenje, kao ideš u prvi krug. A ja kući, eventualno, sve ukupno možda imam 3 haljine. Ono kao za ne daj Bože ako mi zatreba. Jer uvek sam u tako nekim širokim stvarima, opuštena varijanta. Ja se pojavim tu, nisam prošla, ali se sjećam da mi je Zorica Brucić rekla, Boga mi ima dobre noge! tog komentara se sjećam. I nisam tu prošla i nisam ni očekivala da ću tu proći, jer je to bio mali, nezreli glasić koji, gde negde znala sam ja da znam da pevam. Znaš, ono kao kad neko kaže, moje dete mnogo lepo peva. Znaš, eto taj fazon pevanja, međutim bez iskustva, bez ičega, apsolutno, tako da sam znala da nema šanse da idem dalje. Posle, kasnije, to sve krenulo. Užasnom putanjom i onda je usledila sljedeća sezona, pa i kako si negdje sama isticala da i ta sezona nije bila uspešna. Nije ta sezona. I onda je treća zapravo bila 2016-2017. Ne, to je četvrta sezona. Pardon, četvrta, izvini. Treća sezona ja sam dogurala do polufinala. Mm-hmm. Kada je meni čuvena JK rekla... iako ovo gleda i dalje, iako te volim i dalje te ne podnosim zbog toga, gdje mi je ona rekla kao, vidi, a ja sam otpevala sam Doris Dragović, Doris Magdalenu, da. Ubila sam, sjećam da. Se Sneža Đurišić mi ovako kaže, bravo. Da. I ja sam gledala kući taj snimak na YouTube, bio je nekad dok nisu se poskidali zbog autorskih prava, vidi, ja sebi grešku nisam našla, a ja uvek sebi naćem grešku. A ti si samo kritična generalno. Da.
I, ovaj, i meni tu Jelena Karleuša kaže kao sram te bilo kao da ti nije bilo Marija Šerifović kojom znam da si te dobro privatno, kao ti nije prošao ni drugi krug, kao. Ja šokirana. I, ovaj, i tu Saša Popović kao rekao, nemoj da se svađu kao u sred emisije. Međutim, htjela sam da sad da počupam. Ovaj, jer bilo koji drugi komentar da si mi dala, osim kao ne znaš da pevaš. Znači, daj bilo šta. Nije bilo dobro, nije valjalo, nije mi se sviđao tvoj nastup, ne sviđaš mi kako si obukla, jer u tom momentu su davali takve komentare. I ja sam pomislila ovako, reci, da mi je rekla bilo šta, ali da nisam otpovila dobro Mariju Magdalenu. Vidi. I ove, ispadnem ja i tu, e četvrta je bila kod mene sreća. I gde je Snežana Đurišić rekla, ovo je tvojih 5 minuta na tvom prvom nastupu kada si otpevala Sve moje zore. Da, i... Marija Šerifović više, i Snežana Đurišić, da. Marija Šerifović prvo pa Snežana Đurišić. Ovaj, da, to je ta, taj čuveni nastup, to je 3 dana nakon što mi je preminuo ujak rođeni. Da. Ovaj, i oni su mene pitali zapravo da li hoću da se takmičim, da, da dođem zapravo da snimim tu emisiju. Jer je to bilo samo 3 dana nakon njegove smrti. Ja sam rekla, ja se 3 mjeseca spremala za ovo jer sam rekla da će ovo biti moja posljednja godina. I da mi ne pada na pamet više da se vraćam ovde. Ovaj, i 3 mjeseca sam se spremala, ja ću da dođem tu. Ako padnem, vi me dižite, pa ćemo da opet snimimo i tako dalje i tako dalje. Ovaj, jer i ujak moj reko pokojni ne bi ni dozvolio da se ne pojavim tu. Tako da to je nekako ispalo, tako je krenulo, tako krenulo viralno i od tad nisam stala. Pa evo se do ovog momenta, a negde si mi malo pre dala šlagort, ti si jedna od retkih pevačica koja ima završena 2 fakulteta. Ne. To je Fakultet za kulturu i medije i odsek gluma, ali i novinarstvo, moja si koleginica. To je Fakultet za dramske umetnosti, odsek gluma i ovamo za kulturu i medije i novinarstva. Ovaj, pa vidi, nisam ja planirala da sad tu završim 2 fakulteta zato što ja hoću da budem neko i nešto i da sutradan neko kaže evo ona kao što ima kao 2 fakulteta, znaš. Nisam uopšte bila u tom fazonu. Jer sam davno shvatila da uopšte ne moraš da imaš čak ni jedan fakultet, možda imaš 3 razredne osnovne škole i da budeš i bilioner. Ovaj, tako da nisam zbog toga, negde sam to više, gluma je bila moja prva ljubav i ovaj, bila nekad, više nije. Ovaj, to sam htjela da završim zbog sebe, jer sam mislila eto, da ću biti glumica baš u pozorištu na Terazijama, da ću igrati mjuzikli i onda mi nikad je nije kasno, kao, odmah znaš, da ti kažem. Da, nikad nije kasno. Pa, ne znam, baš. Ali ovaj, u svakom slučaju, to mi je bila životna želja i to sam upisala i to sam završila i nekako, iako sam čak i tu posle, jer mi je otac umro na 2. godini fakulteta, ovaj, na prvoj u stvari, zapravo na 1. godini fakulteta, pa sam i tu morala da promenim fakultet, da sve tu neke peripetije su bile, ali u svakom slučaju ja sam to završila. Nakon toga sam napravila pauzu od 1 godinu dana kada sam shvatila da zapravo gluma kao gluma i ulazak sam u taj svijet nije baš tako kako sam je očekivala. Ovaj, bez naravno da uvredim bilo koga, niti bilo koga imenom i prezimenom sada ciljam, nego samo kažem prosto da nije baš to tako lako. Ovaj, ono, mislim, sećam se da bismo čuli da postoji jedna audicija za jednu predstavu, ovaj, morali da idemo kroz takve kanale i kroz takve neke tunele da bismo uopšte čuli da postoji audicija za neku od predstava. A onda na kraju dođemo na tu audiciju i shvatimo da su već dodeljene sve glavne uloge, a da smo mi tu došli zapravo da budemo statisti. Mm-hmm. Tako da, ovaj, sve to moje negde razočarenje u sve to nešto što sam ja mislila da to će drugačije malo ići, ovaj, me odvelo toga da sam otišla kod strica u Italiju i bila tamo nekih par mjeseci ovaj, i ugojila se prvih 10 kg. Jer zapravo ništa nisam radila. Mislim, govorim ja italijanski, nije problem, ali kao, znaš, kao sedim, jedem, paste. I engleski govoriš. Da, engleski govorim bolje nego srpski. To mi uvek svi kažu, jer nekad ne mogu da setim reč na srpskom, jer non stop sve što gledam je na engleskom. I, ovaj, i dosta mojih prijatelja govori engleski i onda uvek koristimo, kad ne možemo neku reč da rađamo koja tačno, ne možemo baš bukvalno na srpskom da se kaže, ali ima odlična reč na engleskom koja to opisuje, mi uvek iskoristimo tu reč i onda kad sam u intervjuima, desi mi se da ne mogu da se setim kako sam na srpskom, ali znam na engleskom kako tačno da ti kažem to. Ovaj, i, tako da, tu sam se ugojila, sveća se prvih 10 kg, vratila sam se kući i bila sam ovako. I znam da moja keva rekla, sine, šta se desilo? Ja kao, pa depresija i ostalo.
Naravno, onda čim ti krene naš prvi 10 kg, najlakše je dobiti i drugih 10 kg i sve tako u krug. I onda sam rešila kad je bila posljednja godina tih Zvezda Granda, i uspela da, se, da promenim sve to, da odem na dijetu, da upišem drugi fakultet, da nekako promenim okruženje, da promenim sve one ljude koji sam, sa kojima sam tada družila, slušala njihove probleme. Više mi je bilo muka, dovde mi je bilo više i naroda i sebe i ne znam ni ja čega sve. I potpuno tako razočarana u sav taj neki moment gdje sam shvatila da sam samo tipa u jednoj godini pročitala preko 2000 knjiga i onda kao od toga ništa, a zamisli gdje su 4. Onda tako razočarana negdje sam upisala taj drugi fakultet i nekako, da što me je pokrenulo, znaš, upoznala sam nove ljude, nekako sam krenula sam ponovo iz početka i da. Nekako uvek savjetujem koji mi pitaju ljudi kao, pa kako, znaš, eto, baviš se tim poslom, toliko si dugo tu, moraš da imaš uspone i padove i svi imamo uspone i padove, znaš kako, pa nikad ne odustaješ, uvek ideš na nešto novo. Ako se ova vrata zatvore, otvorio se neki prozor, ako se taj prozor zatvore, otvorit će se neki podrum, mislim, ili neki on tavan. Nema odustajanja, tako da. Eto, ja nisam odustala i rešila sam da svaki put mogu da krenem iz početka, nije mi problem. I sada, eto, baviš se javnim poslom, znači, slobodno mogu da kažem da možeš da koordiniraš i sa jedne i sa druge strane, i sa strane pevača i sa strane novinara. Da li to nekad ti otežava ili olakšava u mnogim situacijama? Pa, uglavnom mi olakšava, znaš, zato što generalno mi kažu da je uvek najlakše, na primjer novinari, tvoje kolege mi uvek kažu da je najlakše komunicirati sa mnom, zato što ili tačno je konkretno odgovoreno na pitanja, ili kroz jedno pitanje odgovoreno na narednih 5 pitanja i da uopšte sad oni ne moraju da izvlače meni kleštima reči iz usta, razumeš, ili da mi 5 puta postavljaju pitanja da bi dobili i izvukli iz mene neku informaciju. Ja tačno znam što hoću da me pitaš, tačno znam što želim da ti odgovorim, šta ne želim da ti odgovorim, znam kako da zaobiđem to što neću da ti odgovorim, a da se ne uvrediš ni ti, ni gledaoci, a i nekako da. Tako da, nekako, znaš, i vrlo sam lagana kad su intervjuje u pitanju. Uopšte nemam taj problem da sad tu, znaš, imam strah od kamere, imam strah od pitanja i onda kao, znaš, da te zovem ili kao dva dana prije toga kao Dušan, ako hoćeš pitanje da mi postaviš, znaš, i te budalaštine. Tako da, znaš, generalno sam uvek spremna da odgovorim na bilo koje pitanje i nije mi problem. Znaš, kad kažem, na primjer, ne želim uopšte da komentarišem tu temu, ja generalno kažem ne želim da komentarišem tu temu, a ne zovem te unapred 3 dana da ti kažem, ej, nemoj da me pitaš to i to. Tim stvarima se ne bavim. Tako da, olakšalo mi je. U kom smislu mi je otežalo? Otežalo mi je u smislu što ponekad ljudi znaju da budu bezobrazni, kolege znaju tvoje da budu bezobrazne. Ne svi, kažem, većina zaista je svaka čast jer su me ispoštovali do maksimuma, do 101 nazad, ali postoje tako određena neka šačica ljudi koja bez čak i kontaktiranja mene napiše neki naslov, pa onda ja moram da, ja se ne tužakam, ne idem po tužbama, boli me uvo za 1000 evra i ostalo, razumeš? Tako da, tim stvarima se ne bavim, ali onda pozovem koga treba da pozovem, mislim na uredništvo, mislim na tako neke stvari, ne mislim na neke ljude, nemojte, molim vas da me gledate, tako nisam kriminalac. I kažu se direktno. Kako jeste? Kažem, ako ste hteli komentar, mogli ste lepo da me pozovite i me pitate. Pa kao, pa imaš neki demant da kažem. Demant na tekst za koji ste napisali, na koji ja nisam izgovorila uopšte, a koji mi pritom niste ni pitali o čemu se radi u tom. Ne postoji demant, nemam komentar, spusti slušalicu. Znači, budi fair prema meni, bit ću fair 300 puta više prema tebi. Tako da, kod mene se tako funkcioniše. Tako da, eto, ne znam šta da ti kažem. I pomoglo i odmoglo. Negde onako kada znaš sa kim na čemu si, onda ide mnogo lakše. Apropo svega toga, često si, eto, kada govorimo o tvojoj iskrenosti, često si isticala, naravno svi znamo ko je tvoj otac, naša velika pevačka legenda Nino, često si isticala da ne želiš da te povezuju sa njim, da u smislu da gradiš karijeru na njegovu slavu. Pa da, zato što su me za to najviše optuživali. Da. Znaš. I tu si bila iskrena, ovo moramo da kažemo. Pa vidi, za razliku od druge dece, uslovno rečeno dece popularnih pevača i nekih koji su i dan danas živi, nekih koji su nažalost nisu više među nama, oni su nekako bili, znaš, ja sam bila neko ko je gledao kako te deca su slavljena i uzdizana baš zato što su izabrali da nastave očevim ili majčinim stopama kako svaka čast na hrabrosti, na glasu, da. Na ovom, na onom. E sad, kada sam ja to uradila, ja sam negdje naišla na, to čak kod mene nije bilo ni 50-50, to je više bila ono kao neki medijski linč,
ne pričam od strane novinara, pričam generalno društvene mreže i ostalo, kao da sam ne znam šta uradila. I onda sam puno razmišljala o tome da li je se to desilo zapravo što moj otac nije bio živ, pa da za razliku od podršku. Većine, pa za razliku od većine koji su počeli da se bave pevanjem dok su im roditelji bili živi, pa su imali podršku i tu, pa kad, na primjer jedna Ilda Šaulić, koja je pevačina i koja je tako kakva jeste, izađe, razumeš, pa čak i da neko ima neki hate komentar, na primjer, na nju, ako bi imao, a verovatno su ljudi imali, ja sad znam je ovako, ali nikad nje nisam pitala, sam imala hate komentari, ali verovatno, znaš, ono, kako reći ružnu reč, na primjer, ćerki Šabana Šaulića. Bez obzira, iako je ona izvrstan pevač. Jasno, ali kako reći, znaš, a onda je negdje sam došla do zaključka da, s obzirom da moj otac nije bio živ i da nije imao ko da stane pored mene i da kaže, ali, izvini, u čemu jasno, problem tvoj? Da. Znaš, onda nekako mislim da sam naišla na gomilu hate komentara i tog nekog medijskog linča koji je trajao neke godinu i jače. Vređenje mene, moja majke, i to su bile baš katastrofalne stvari, stvarno koje uopšte ne želim da se sećam. Gde je to bilo kao, eto, ne bi ništa od nje bilo da joj nije oca, ne bi ništa bilo da koristi očevo prezime, pa sam skoro još negdje rekla, ne znam kako to ukoristim očevo prezime. Kako da se prezivam, mislim, ja tuđe prezime, ne razumem. To je moje prezime, tako da mislim, ali dobro. I znaš onda, ono, da ti nije bilo njega, pa ko zna, kako se pročitala neki komentar, tvoj otac je ostavio u amanet Saši Popoviću da ti postaneš zvezda. Moj otac, tipa, pre nego što sam ja ikada razmišljala da sam počela se bavim pevanjem i umra, tipa 8 godina pre toga. Ne znam kako je uspio da ostavi u amanet Saši Popoviću 8 godina pre toga, kao vjerovatno je bio Vanga, pa je pretpostavljao da ću ja nekada za 8 godina se bavim pevanjem, pa kao u amanet Saši Popoviću, ako ikada moja ćerka dođe, ti je kao, mislim, to su budalaštine. Tako da, znaš, negde nije meni bilo žao što su mene povezivali sa njim. Ja sam jako ponosna, pogotovo sada u ovom trenutku i kada negde sam tu gde jesam sada na ovom mestu, jako sam ponosna. Meni je samo bilo žao što i u novinskim natpisima i ovako nikada nisam bila predstavljena imenom i prezimenom. Nego sam uvijek bila predstavljena Ninova ćerka, pevačica, nekad možda neko napiše Sandra, ali uglavnom nikad nije bila Sandra Rešić. Da. Znaš, i nikad se tekst nije počinjao Pevačica Sandra Rešić ili Starleta Sandra Rešić ili ne znam kako god. Ne, kažem ti, sad parafraziram. Znači, bilo šta, ali Sandra Rešić. Da. Nego je bilo Ninova ćerka. Mog imena, nit imena, nit prezimena, nigde, nit šta radim, nit čime se bavim, važno je samo sam Ninova ćerka. E, to je meni samo, završavam, to je meni samo bio moment nemanja mog identiteta u poslu kojim planiram kao da se bavim vrlo ozbiljno. Znači, totalno nemam identitet. Ja sam samo Ninova ćerka i ništa više. Jel ti je bilo teško tim momentima? Evo, sad, nakon toliko vremena, znala si da se izboriš i stojiš tu gde jesi, evo, sediš pored mene, imenom i prezimenom, likom i delom, što se kaže? Pa bilo mi je teško da se izborim, nema šta tu. Mislim, ne, ja sam to, možda jedan put ispričala sve ukupno, pravu istinu, kako se sve to izdešavalo. Bilo mi je jako teško. Bilo mi je jako teško, imala sam momente kada je to bilo paklano za moju porodicu. Prvo, svašta smo proživljavali smo. I uopšte neću, znaš, ovo, ne želim uopšte da ovo zvuči kao patetika, kao jadna ja i ovo i ono. Mislim, uopšte nisam jadna. Drugo, ljudi imaju takve sudbine da vidi. Rado bi im delila, samo da nemaju svoje, evo, rado bi im dala svoju, moje, samo da im bude lakše, razumiješ, jer takve tragedije u porodicama imaju i takve stvari da je uopšte ne porediti se. Zato ne želim da uopšte ovo zvuči kao bilo kakva patetika mene ili moja porodica kao jadni mi. Ali da smo preživjeli pakao, jesmo preživjeli pakao u smislu vređanja, u smislu nekih pretnji i poruka i svega toga što je bilo napisano meni, moje majici. Ne znam, i tako neke stvari. To su bile strašne stvari. Ali bitno je da je sada to iza tebe. Ali da, to je iza mene. Ja sam to nekako preživjela. Mislim da ćemo samo mi, negde najbliži moji, znati kako smo mi to preživjeli, na koji način. Bilo je to i puno suza i puno plakanja i puno pretnji. Odustaću, neću više, idem da radim kod Kineza i ostalo. Ali eto, na kraju sam imala i negde i podršku, a i ja sam generalno jaka kao ličnost, tako da
koliko god da padnem, prođe par dana, isplačem se ja. Kao Feniks, ustaneš i... Isplačem se ja, sve to bude i onda kao sama sebi kažem, ma ka, ti ćeš da me zezneš, ma idem ja dalje, znaš, i tako sama sebi. I to je negde najbitnije. Kada je reč o tvojoj karijeri, izdala si, eto, počev od žene 21. veka, tu je bili pozitivno luda. Da li te možda... To negde opisuje taj naziv tvoje? Da, generalno me opisuje taj naziv. Pozitivno luda. Nikad mi nije problem da, pošto generalno negde svi znaju da ja ne pijem alkohol, i onda me sto puta pitaju kao, odakle ti snage? Mm-hmm. Pa, moja energija je takva da sam, ne mogu bojaš da kažem hiperaktivna, hiperaktivnost je nešto drugo, ali da sam generalno aktivna i da mi nije teško, i da mi nije teško da u pola dva noću me neko pozove ja u pidžami i kažem, ajde ću u kafanu, tu smo, ja dođem u kafanu. Da. Znači, nije mi problem. I oni su već pijeni ili ne znam, već uveliko uživaju tu već po 3 sata, a ja, došla sam bukvalno iz kreveta, znači sa repom ovdje, razumeš, na vrh glave, maltan prljavom kosom, bez šminke i već se popala na stolicu i igram. Znači, takav sam tip. Znači, nemam problem uopšte i da se smijem i da plačemo sad i da promenim 100 raspoloženja i ovako i onako, mislim, neko sad pomisli da sam šizofreničar, ali stvarno sam takva. Prosto, znaš, može da me ponese. Evo, sinoć gledam, sinoć sam bila super srećna, sve je bilo fenomenalno. I onda sam počela na Instagramu da gledam neke klipove, kako ima dobrih ljudi na svijetu. Da, kako, da. Ne znam, dobro je činiti dobro nekim ljudima, kako ti se dobro vrati. Mene to sinoć rasplakalo, kao da mi se desilo ne znam šta. I sveću se pitam, Eva, kao čo, što plačeš, žena? A to je emotivnost. I ja kažem, pa gledam neki klip, ona kaže, daj molim te isključi te klipove, nemoj plačeš po kući. Kao, uzmi nešto, gledaj veselo, razumiješ? Preko, ovo je lepo veselo. Ona kaže, nema veze što je lepo veselo i dalje plačeš. Tako da, ne znaš. I tako da jesam, pozitivna sam. Imam ja naravno i svoje loše dane i svoje dobre dane, ali nekako se trudim da uvek prevagne to pozitivno. Kao negdje svi mi prosto živ si čovjek, živo biće, kao što si negdje na početku rekla i to je... Ma da, i to me najviše nervira, znaš, već to budeš savršen pred kamerama, već to, znaš, imaš taj koji mi je kao profil bolji, da li ću se slikati iz ovog profila ili iz ovog profila, ili znaš, da li mi je kosu, kao ja umolim, tako ne vidim slikaš Mislim, ja sam malo pre tvom fotografu rekla, ne vidim slikaš izbliza, zato što znam, danas nešto nisam dobro, ne izgledam ovdje lepo, nemoj, ne sviđa mi se, ovdje mi raste jedan čuperak, zato što sam, dugo bila plava, pa me je blanš uništio. Tako da taj čuperak nemoj da mi slikaš. Mislim, ali si super. Ali vidi, i onda, znaš, jedino to sam zamolila. Inače, ovako sam rekla fotografu, slika koju ćeš. Mislim, znaš. Naravno. Ali znam sad ja tebi u tvojoj emisiji, znaš, pa sad tu sedim prave kičme, znaš, i sad tu moram da se ponašam, sedim na pola guze, što da je izvirao zadnjice, jel, gledalci. Sad kao sedim na pola, znaš, i tu kao, znaš, kao... Da. S tobom razgovaram i moram da vodim računa kako gledam u kameru, pa malo u tebe, i onda kao, vidi. Znaš, to me najviše nervira. Sedi kako ti se sedi u trenutku. Iskrenost, neposrednost, to je negde što te i opisuje. Vidi, kada sam skontala da je zapravo to narod ceni kod mene, ne znam kod drugih, ne kažem, kod mene narod ceni to što ja, ako mi se sedi ovako, ja ću sedim ovako. I ne zanima me šta će ko da kaže. Razumeš? Imam i menadžer, pozdrav za nju, koja kaže... Ali molim te, kao malo sedi, kao pravo, budi dama, znaš. A ono to zarad moje, zarad mog dobra. Ali ja uvek kažem, nikad me neće ljudi voliti ako... Ako se foliraš. Kod mene se na faci vidi kad se foliram. Kod mene se na faci vidi kad sam ja sad tu nešto sve na note, sve ovako onako. Kad sam prirodna, kao što uvek sam tada. Dobila... Uvijek je ta emisija ili imala najviše pregleda ili imala najviše pozitivnih komentara. Gdje god sam negdje pokušala kao da se pretvaram, da sad tu nešto sedim, znaš i tako, uvijek je to za mene bilo, nisam gledala tu emisiju, ne molim ni sebe. Pomenula si preglede, upravo mnogo pesama u tvojoj karijeri, evo počeo od žene, od pozitivno lude, to je sada prerano veliki hit, balada koja je gotovo sve nas ubila, da. Zatim i lažni kralju, koja je sada aktualna, koja je onako polako zauzima svoje mjesto. Kaži mi, šta ti je bitno, pregledi ili teren, a znamo da ti ima svuda i da radiš klubove, diskoteke. Šta je jednako sad u ovom našem trenutnom vremenu merodavnije? Nažalost, merodavniji su pregledi. Ali to je samo merodavnije onim ljudima koji sede kući i gledaju preglede. Uh-huh. I onim ljudima koji po društvenim mrežama pišu, aha, nije ti pesma hit zato što nemaš 200 miliona pregleda. Znači, to je njima merodavno. Meni, na primjer, nije. Meni nije zato što
ako ja stanem na taj teren i krenem prema prerano, i ako sam ja u klubu u kom znam da u tom trenutku je 800 ljudi, znam zato što znam koliko karata proda to. Jasno. Ili koliko ljudi u tom klubu može da stane. I ako ja znam da je meni taj klub pun, i da ako ja krenem da pevam prerano, i svi pevaju. Da. I svi drže telefone, nekada su držali upaljače, sada je moderno, u 21. veku smo, jel? I svi drže telefone, i svi me snimaju, i svi pevaju sa mnom, i svi su rukama gore, i svi su ovako. A ja, na primjer, nemam na toj pevi, imam skoro 14 miliona pregleda, znači nemam 50, onda za mene pregledi nisu merodavni. U tom smislu. 14 miliona skoro je jako velika cifra. Organski, znači, moramo da... Organski, da, definitivno, da. I tu sam sad dobila skoro fakturu da je treba da, naravno, kao i svi što znaju da se to je monetizovano i sad plaća se sve to, naravno YouTube plaća. Bila sam vrlo ponosna zato što sam shvatala da od nekog advertisinga normalnog koje svi mi imamo kada izbacujemo pesmu, sam maltene dobila punu cifru zato što od advertisinga sam imala najmanje pregleda. Da. Najviše sam imala organ reach, da. Što bi se to popularno reklo. Tako da, opet kažem, meni je bitan teren i bitno mi je da kad ja čujem da se pusti moja pesma i bitno mi je da kad mi je meni inbox prepun ljudi koji u svojim automobilima i na radiju i ovako slušaju i šeruju pesmu i pevaju zajedno sa mnom i onda se snime u kameru i kao pevaju, znaš, kao da uzmu telefon ili četku i kao, znaš, pevaju kao da im je mikrofon. Meni je to merodevno, znaš, nije mi merodevno da li ću ja sad imati 2 miliona, 5 miliona, 12 miliona. A da to niko ne sluša. A da to niko ne sluša. Da. Pomenula si to te društvene mreže, jedna si od retkih pevačica koja je dobila onu pločicu Spotify-a za prerano, sada i za lažnog kralja. Da, to je moj drug, najbolji Nemanja, koji je moj PR. On ti iznenadio, da. Da, koji je moj PR. Iznenadili su me tako da sam dobila tu pločicu Spotify-a i za lažnog kralja i za prerano. Maltane sam jedina, čini mi se, koja to ima. Tako da, hvala im na tome. Ja sam ponosna zaista na ljude koje, i generalno saradnike koje imam oko sebe. Tako da, nadam se da... I volila bih da se ljudi okruže dobrim ljudima oko sebe. Znaš, neka to bude dvoje dobrih ljudi, ali da dvoje pravih. Da. A sve što se više budeš okruživo ljudima koji ti ne misle dobro ili... Mislim samo o sebi, a ne o tebi, onda izgubiš se. Totalno se izgubiš, totalno to više nije to i izgubiš sebe. Sa kolegama imaš dobru relaciju, dobru saradnju, a i da kažemo, to privatno druženje si prenela i na spot Preželiću, gdje su ti gošće bile Andreana Čekić, Nadica Demov i Aleksandra Bursać. Kako je to tada, te 2019. godine, došlo do realizacije, da baš one tri budu kod tebe u spotu? Pa znaš kako, generalno mi se godinama družimo. Od kad smo u Zvezdama Granda, one nešto malo ranije generacijski pre mene. U tom spotu trebalo da bude i Aleksandra Mladenović, međutim ona je tog dana snimala svoj spot. Da. I onda zvarno nisam mogla da retiram devojku i da kažem izvini, možda dođeš i moj spot da snimeš. tako da smo se tu smijele, ali generalno to je neka ekipa s kojom se družim maltene od kad sam ušla u Zvezde Granda i tako je ostalo dan danas. To su ljudi sa kojima se ja maltene svakodnevno čujem, čak i kad se ne čujemo svakodnevno jer svaka sad ima svoje obaveze, brdo nastupa, brdo svega ostalog, na kraju dve godine sam ja bila u realitiju. Ne mogu ni sad da teram narod, da oni su sad za dve godine stvorili nove obaveze, imaju nove partnere, pa ne mogu ja sad da kažem zašto moram da se viđam samo svog dana. Kao što ni ja ne mogu, nažalost, da se viđam sa njima. Ali, na primjer, i dalje sam u kontaktu non-stop sa Mladenovićkom, sa Andreanom, sa Nadicom Ademov. I to skoro sam baš isto nekome rekla. Ona i njen partner su me zvali onako tajnu krišu, pošto žele da me udaju već neko vreme. I onda su me zvali, onako video poziv, pošto je njen partner u Nemačkoj živi. I onda su me zvali kao našli su nekog Nemca za mene, a on neki riđ, čovek, stariji, onako ružan, bože moj, prosto ja se stvarno izvinjavam, ali stvarno nije lep dečko. I njih dvoje meni, kao slobodno priča na srpsku, pošto on ništa ne razume. I sad mi tu dečka ugovaramo i ja ga vidim, oni okrenuli kameru prema njemu i ja ga vidim. Kažeš neko dobar Nadic, da me stvarno vidiš sa njim, rekao aman za man, rekao treba da mi nađeš nekog tamo Aquamena, razumeš, sa kosom, sa mišićem, da bude tu. Ko što je bio Preželić, na primjer. Na primjer. I ona kaže, čuti bre, ovaj ima para, što te briga? I ja kažem neko. I onda su se tu tako smijali, naravno to je bila šala.
Tako da to je to. Naprimjer, sa Bursačkom sam svakog dana na video komunikaciji zato što ona je ono neke biznise naše privatne. Čak mi je napisala na Instagramu prekjuče, otimam te sljedeće nedelje. Mislim da je to ova nedelja, tako da, ako nisam pomešala. To su devojke sa kojima sam se ja družila i ranije, sa kojima se družila danas, gdje sam negdje htjela da napravim spot, svoj spot sa sebi dragim ljudima za pesmu koju sam jako voljela i jako volim tu pesmu. I nije bilo potrebno pitam dva put, pitala sam jednom, one su rekli, važi kad se snima. I tako to je bilo baš onako spontano kako je delovalo? Toliko spontano da ja ne znam koliko flaša šampanjca su one naručile i koliko je tu bilo popijeno. Mi smo i jeli, i pili, i igrali, i zezali se, i pojeli pola onog cateringa koje je trebalo bude za spot jer smo to čapale, razumeš i tako. Tako da Eli Dejan Milićević naravno uspio se da sredi da to sve ne izgleda kao da smo počapale pola toga. I bio je fenomenalan spot, mogu da ti kažem, i sad je fenomenalan spot i jedan mi je od dražih spotova. To su i dueti generalno sa Mirzom Delićem, ona balada, i sa Urošem Živkovićem. Da, koliko si teška ili ti laka za duete? Vrlo laka. Samo da mi se svidi pesma. I šta je to ništa potrebno drugo, da se... Samo da mi se svidi pesma. Ništa drugo i da taj neko ko mi ponudi pesmu za mene dobro peva. Znači, ne kažem za druge ljude, svako ima svoje favorite, svako misli da... Znači, uopšte... Da ne ispadnem ono. Kažem, za mene dobro peva. Za mene je to bio u tom trenutku i Mirza Delić, kao još do sada. Bio jedan od istaknutih u toj mojoj generaciji Zvezda Granda. Da, bio je jedinstveni, moj jedinstven glas koji je mogao da peva od Šabana do Džeja preko, ne znam, Harisa Džinovića. Zbog nas, jako, da, balada. Da, zbog nas, balada. I jako je postala popularna dok sam ja bila u realitiju. Tako da često čujem, kad sam izašla vidim prešlo 3 miliona pregleda, ja kao šta? Znaš, jer nismo nešto, mi kad smo izbacili tu pesmu, ja sam maltene vrlo brzo posle toga ušla u reality i nismo imali vremena ni kada ispromovišemo. I on je otišao na američku turneju, mi smo nešto sve tu, mi maltene jednu zajedničku ili dve, ja mislim da dvije zajedničke emisije sve ukupno imamo sa promocijom te pesme. Tako da mi je jako žao što ta pesma nije bila tada ispromovisana. Zato što on je pozvao mene da budem gost na toj numeri. Ja i pozdravim njega ovom prilikom, njegovu suprugu Danu, obožavam. Tako da to su mi jako dragi ljudi. Isto tako Uroš Živković, to je bilo... Pusti. Pusti. To je bilo negdje na obostrano zadovoljstvo, jer ja Uroš sam znam, mislim, kad je bio klinac. Ja sam imala 20 godina, on 12 kad smo ušli u Zvezde Granda, razumiješ, i malo da sam ga očuvala tamo. Tako da, najduže poznajem zapravo u Zvezdama Granda Aleksandra Mladenovića i Uroša Živkovića. Tako da, negdje je bilo prirodno da prvi duet, taj neki, eto kao mladalački prvi duet, sa muškarcem nekim, sa pevačem, bude sa Urošom Živkovićem, ja njega najduže poznajem. Tako da, eto, to je bila ta pesma, ali to nismo stigli da promovišemo, zato ali što... Ali pesma se sluša, znači, da, bez sluša obzira se, radio stanice, YouTube, bez obzira što ti ima, kažeš... čujem na radio stanicama kako ono vrtim, znaš, radio stanice u kolima, pošto sam non stop u kolima, počet ću da živim u kolima. Kuće putujuća, auto. Kako si ti rekla. Bukvalno, ja da mislim da mi neko snimi auto, neko bi mislio da sam šanerka. Ali ozbiljno. Znači da šanerišem, da šaniram stvari, razumeš, da idem Bugarska i Turska i vraćam se i da prodajem stvari po vuljaku. Evo tako mi izgleda auto. Punje cipela, punje preslake, preobuke, gaća novih patika ako slučajno nešto zatreba i ovo. Tako da auto mi je čist, ali pun stvari. Pa to negdje govori o tome da eto, vi pevači, non stop ste u autu, tu su putovanja, što za od grada do grada što se tiče nastupa, što eto, za emisije, pa onda preko, ne možeš jel drugačije. Jel ti znaš da ja sad u autu imam dve jakne koje su kao za emisije, znaš, kao jakne za scene. Imam kaput koji je za ono zimsko vreme, tipa da sad padne sneg, grad, da, znači da se stušti nebo. Imam letnje stvari u kesi koje sam pokupila sa hemijskog čišćenja jer to nisam stigla da pokupim još od izlaska iz zadruge kada sam sve one džakove odnela na hemijsko čišćenje. Pa sam skoro podigla tek i našli su zapravo tu kesu slučajno sa letnjim stvarima. Tako da i letnje stvari imam u toj jednoj kesi. Imam 6 para cipela, imam klompe, imam jednu trenerku, 2 duksa i 2 tašne.
vreme je promenljivo, evo, proleće i onda nikad ne znaš da će biti... A imam i Đedovićeve stvari koje sam pokupila sa hemijskog čišćenja, tako da imam još tri muške jakne. Pa da, uvek imaš tu pri ruci što je potrebno. Da, apsolutno. Da ne pokisneš, da se ne smrzneš, da se ne... Imam rezervnu šminku, imam vlažne maramice, imam punjače, imam sve što mi je potrebno, imam tri kutije negde cigareta u kolima svuda okolo, tako. Da li su ti nedostajale cigarete i da li je bilo to toliki problem za cigarete da evo dok si bila u zadruzi u četvrtoj i petoj sezoni? Pa ne, ja sam neko ko je... ajde sad, to su neke, znaš ono, sad moram te ispričati neke poslovne tajne. Mislim, prosto ja sam sebi obezbedila neke uslove koje nisu bili uslovi, znači ja ništa nisam tražila. Niti sam imala pravo da tražim. Ne znam, sad čitam 100 puta po novinama kao uslov da bi ušla ova i ova je dobila taj i taj, to su budalaštine. Znači, odmah da vam kažem, ljudi, to su budalaštine. Niko nikakve uslove tamo ne dobija. Ti možeš da, ne znam, ako imaš neki zdravstveni problem, pa možeš da dobiješ, da ne, možeš da odspavaš duže, da spavaš toliko popodneva, ako baš, kažem, imaš neki zdravstveni problem. Ja sam negde uvek bila snabdevena cigaretama. Jer to je jedini moj porok i ja sam rekla, meni ne treba ni da jedem, ni da spavam, ja mogu da sedim kao čavka na čunu na onoj klupi po 13 sati, nemam nikakav problem, mogu da budem aktivna, mogu da budem obučena ovako, onako, mogu da se svađam, mogu da se dernjam, mogu da plačem, mogu da se smijem, ali onda samo da imam cigarete. Da. Tako da nikad nisam imala problem sa cigaretama u zadruzi, hvala Bogu, tako da čak sam i delila šakom i kapom, što, I like. Svojim učešćem si rušila tabue. Tabue u smislu da mogli smo da te vidimo i u onim manje lepim stanjima i onim lepim stanjima i nekako si pokazala da je svaki čovek zapravo od krvi i mesa. Pa da, ali generalno to sam više pokazala u petici. U četvorci ne mogu da kažem da je to baš istina, zato što u četvorci sam onako bila pogubljena, nisam znala gde se nalazim, nisam znala u što ulazim. Za razliku od ovih današnjih koji negde studiraju, čini mi se, reality, završi 4 godine fakulteta reality pa onda uđu u reality, ja sam bila neko koji jeste bio gledalac realitya i tekako. Da. To nikada nisam igrala, ali nisam bila fanatik. I onda kada sam, i zapravo uopšte, kogod da studiraš reality, da misliš da sve znaš, kad uđeš jednom unutra... Drugačije, potpuno. Apsolutno, to više nije ista stvar. Ja sam ušla s neba po rebra, početak korone je bio, dobila sam poziv, ne znam ni kako sam dobila poziv, ne znam ni zašto baš ja, i nikad nisam ni saznala, iskreno. Ulazim negde gde apsolutno nemam pojma šta se dešava i mogu da kažem da ta negde četvorka je bila... Da to uopšte nisam bila ja. Ne skroz, bila sam ja, znači sve moje reakcije i sve to sam bila ja. Ali sam mnogo suzdržavanja, sam mnogo negde vođenja računa šta, kako i gde, jer kao, aha, bila sam svesna kamera, to je javna scena, to je najgledanija televizija, to je najgledanija TV show program, znači moram da vođem računa to kako se ponašam, nemoj da se obrukam majku, znači i ostalo. Tako da, mnogo više sam prikrivala, znači nisam ja lagala, ko sam, ali sam prikrivala svoje emocije. Vodila se računa, prosto da... Prosto sam mnogo više vodila računa nego u petici. Onda došla petica, kada je već to postala moja druga kuća. Kad negde provedeš 10 meseci... Kad negde provedeš 10 meseci zatvoren, to rekao, postane tvoja kuća. I onda kada sam ušla u peticu, ja prvo što sam imala problem, sveća se baš sam pričala sa Stefanom Karićem, imala sam problem, ja sam se pitala ko su ovi ljudi, šta oni rade u mojoj kući. I kako sad taj neko nov, meni kaže, sačekaj ti u moju kupatilo da uđeš, druže, prijatelju. Znaš, imaš takav osjećaj, kao da ti bukvalno neko uđe u kuću tvoju i sad je ušao u tvoj WC i ti stojiš ispred ovako i čekaš bubicu da skine i kažeš, samo imaš želju da mu kažeš, hoćeš da izađeš iz mog WC-a, molim te. Znaš, takav je osjećaj. I onda sad će se Lepi Mića mene tu objašnjavao, svima vama koji ulazite drugi put, bit će malo potrebno da se naviknete jer vi još uvek imate sliku kako ko sedi i ko je vaše društvo iz prethodne sezone. Biće vam potrebno jedno 15-20 dana da se malo prilagodite novim ljudima, novim situacijama. Tako da smo Stefan Karić, sećam se i ja, bili onako kao izgubljeni u svemiru. To je bilo kada nazvoje smo ovako izgledali. Da. Prvih 20 dana petice. Onda su se izdešavale stvari koje su se izdešavale, to naravno ceo svijet malo ta ne zna. Da se privikneš na narednih 8-9 meseci. Onda se ja privikla, naravno vratila se u svoje prvobitno negde stanje. Onda su se izdešavale situacije u kući koje su se izdešavale, koje su negde
I mene su opustile, ja sam tu drugi put i sad mi više nije bilo briga kako ću ja se ponašam u smislu, znaš, da ću sad da opsujem i da vodim računa kao ju, kao pa šta sam rekla, ovako, onako. I da li ću da zaplačem ili neću da zaplačem, nije me interesovalo. A onda i ta situacija koja se zapravo desila i obeležila celu petu sezonu, ja sam nekako bila maltene od tri glavna aktera, eto prvi, četvrti glavni akter te teme, tako da kroz to negde je narod mogao, nažalost moju, jer sam propatila Boga oca, a na sreću opet sa druge strane da upozna tu neku moju drugu stranu gde negde obično ljudima izgledam arogantno, znaš, obično ljudima izgledam tako nadobudno ili ponosno ili, znaš, kao nekako antipatično malo. E onda su negde ljudi uspjeli da kroz tu peticu gde sam se ja opustila i mogla da budem ja, imali prilike da upoznaju totalno neku moju drugu stranu, odnosno da shvate da sam živ čovjek od krvi i mesta koji prosto se ponaša kao i svi drugi smrtnici i da nisam neko koji je uhvatio Boga za tregere, bez obzira čime se bavim, čime se budem bavila ili koliko hitova imala i da li ću ih imati i da li sutradan postala Lady Gaga, nemam pojma. Uglavnom, uvek će baš zbog tog reality imati na umu da sam od krvi i mesta, da me povređuju iste stvari koje povređuju njih, da su mi smiješne možda iste stvari koje su smiješne njima, da isto piškimo, isto idemo u WC, isto se tuširamo, mislim sve je to, isto peremo kose, to je prosto to. I kako si generalno eto i tu četvrtu, a i petu sezonu za koju kažeš da je bila turbulentnija, psihički podnela? Pa prvo, jako je zeznuto 20 mjeseci u cugu maltene provesti u zatvorenom prostoru. Bez obzira što je to jedan imaginarijum koji je napravljen tako da ti imaš prostora i da se skloniš i da se prošetaš i da uđeš u ovu prostoriju i da promeniš, da ideš da popričaš sa različitim ljudima i da se skloniš i da budeš sam ako ti je ono. Znači, veliki šef je to napravio tako da to bude takvog, ono, ali ti si opet tu. Ti si opet svestan. Upućen na te ljude. Upućen si na te ljude i svestan si da je to zatvoren prostor. Da ti nemaš pristupa na televiziji, ni internetu, ni majici, ni porodici, ni prijateljima, ni maltene ne možeš da sedneš na veću šolju kako treba da ideš u WC. Bukvalno. Tako da, drugo puno je sati live programa. Da, cele noći bukvalno. Bukvalno. I preko dana da, i noću. Da. Tako da sve ukupno negdje kad se spoji, to je 13 sati sedenja za crnim stolom. Prvo, taj moment je psihički jako težak. Drugo, iako u zadruzi postoji jako malo pravila, kao pričamo o pravilima generalno za koje se kažnjavaju, opet ta pravila su jako zeznuta zato što malo je sna, previše je aktivnosti, previše je live programa, previše je da si budan non stop, uvek se nešto dešava, uvek se neko svađa, uvek se neko tuče, uvek su psovke, uvek se neka akcija se dešava. Ti ako hoćeš da budeš dobar komentator, moraš kao da sam ja negde, eto su me svrstali u dobrog komentatora i znaš, počeli da me, kad su kretali da me dižu prva za komentar, ja sebi nisam mogla da dozvolim kao učesnik realitija da me voditelj ili novinar podigne za komentar, a da ja nemam pojma o čemu se radi. Da. Znači, nisam ja to shvatala kao posao, nego već sad kao obavezu. Ti meni ukazuješ čast time što me dižeš da prokomentaraš situaciju koja se desila u kući, ja smatraš moj komentar validnim, smatraš da imam mozga ili da sam pametna dovoljno i zamisli da ja ti ne uzvratim tu čast i poštovanje tako što ću da ustanem i da kažem jao, zaista prespavala sam, to nemam pojma što se izdešavalo. Tako da nisam da do sebe da dozvolim uopšte i iako mnogi smatraju kao ma ona je to shvatila na reality igračno, to shvatila kao posao. Ne, ne shvatila kao posao, shvatila sam kao odgovornost. Kao odgovornost učestvovanja u jednom takvom formatu. Show programu, da. Tako da jako je teško, jako je naporno da bi ispratio sve, da bi bio upućen u sve, da bi znao tačno svakog trenutka gdje je ko šta rekao, a ko će šta slagati kad ustane na pitanje novinara ili gledalaca. Jako je zeznuto biti na 20 mjesta u isto vrijeme, a ja sam uspevala zajedno sa još nekolicinom ljudi, malim brojem ljudi, ali sa nekolicinom ljudi, uspevali smo tako nekako da zadržimo taj komentatorski deo, što bi rekli, reč struke. Da kad ustanem, zapravo zaista kažem, imam šta da kažem, kažem onako kako se zapravo desilo, šta sam zapravo vidjela, šta sam zapravo čula i da ne dozvoljam da ljudi lažu. I negdje to stoički podnela sve kako treba. Ono što se sad promoveše, to je lažni kralj. Koliko je bilo lažnih ljudi u tvom životu? Mnogo. U bilo kojoj sferi života? Ne pričam, uopšte ne pričam samo o ljubavnom. Pričam i o prijateljima i o, ne znam, od saradnika do ne znam nije o koga. Mislim,
Bilo je puno. Kad si bio dole, ja vukla te ko fanatik. Da. Ove, bilo je puno. Hvala Bogu negde. Mislim da i to učešće u realitiju me nekako očvrslo i koliko god mi je psihički onako otežalo mi psihu da nekako se vratim normalnom životu, toliko mi je pomoglo da kroz maltene dve rečenice mogu da prepoznam ili saznam da li je neko okej lik. Znači, ne da li je dobar čovjek, nego da li je neko okej lik i da li ja sa tim nekim mogu da eventualno nastavim saradnju u kom god smislu, pa da li je to bio novinar, bio to ne znam nijako, ili se rastajemo iz mesta da ti nisam pružila ruku. I to sve apsolutno zavisi od početničnog kontakta sa mnom. Kako ti prema meni, ja ću tako prema tebi. Nikada nisam u životu prva niti prozvala nekog, niti uputila lošu reč, niti dala bezobrazan, arogantan ili ružan komentar ili odgovorila na pitanje ili počela intervju sa slušaj ti da ti ja kažem nešto. Nikada. Znači, kako se ljudi ponašaju prema meni, isključivo se ja tri puta bolje ponašam tako prema njima. I nikad mi neće biti teško da i noću, i danju, i dođem, i peške, i po suncu, i po kiši, i da odradimo intervju i ne znam ni ja šta. Znači, isto tako i sa prijateljima, isto tako i sa saradnicima. Ništa mi nije teško ako ja vidim da se ti trudiš od tvoje strane. Iako si čovek. Iako si čovek. Da. Ako vidim da me koristiš, i ako vidim, ne mislim u finansijskom smislu, znači to odmah ostavljam sa strane, ali čak i u finansijskom smislu. Ako vidim da me koristiš i misliš da sam budaletina, koja će sad tu da na dve, tri suze više pade, prvo više ne padam na suze. Ovaj, 20 mjeseci su ti bili dovoljni. 20 mjeseci mi je bilo dovoljno da ovaj, više ne padam na suze, kao što ne želim da niko pada na moje. 20 mjeseci mi je bilo dovoljno da ne padam ni na čije suze, da prosto, kako da ti kažem, mnogo ljudi nije bilo tu kad su meni bili potrebni. Da. Žao mi je, ja ne mogu da budem tu sad kad sam ja vam potrebna. I to se negde ceni. I to je negde... To negde mora tako da bude. Mora da se napravi neki balans u životu, jer ne možeš ti samo da uzimaš od mene, a ništa da mi ne daš. Da. Evo, približavamo se negde kraju i taman mi je ostalo vremena da te pitam. Nastupi sad za proleće, leto su unapred zakazani sigurno. Da, jesu. Ne znam, verovatno dok se bude debitovala ova emisija, već sam bila u Ciriku, već sam bila u Kikindi, tako da pozdrav za sve ljude. Ali u svakom slučaju... I posle Kikindi i Cirika ima? Imam, naravno. To sve moj menadžer meni javljaju, ja sam više ne bavim time jer ja sam uzela ekipu menadžera koje zaista verujem im 100% i ne više se ne opterećujem oko toga. Oni mi jave gde sam, šta sam, kad sam, kad mi je avion i to je to. Drugo me ništa više ne zanima, razumeš? Jer previše drugih obaveza imam od intervjua, slikanja, do poštovanja, da ispoštuju ovo, ispoštuju ono, opet budi tu, radi svakodnevne poslove, opet isto tako kao što su mi govorili i pre zadruge i pre bavljenja ovim poslom, i dalje idem ja na pijacu, i dalje idem ja u apoteku i normalno, mislim, to su normalne stvari, nemam kućnu pomoćnicu koja radi te stvari. I dalje ja čistim kuću i ostalo, mislim, sinoć sam usisavala tepih i ribala ga četkom, do 4 jutros. Tako da, radim sve stvari kao i svi normalni ljudi, ali samo kada je posao u pitanju, tu sam veliki profesionalac, zato sam i uzela profesionalne ljude koji samo neću da me umara taj deo da mora da 500 poziva me, znaš, kao neko pozove. Ovako imam menadžerski tim koji mi javi gde sam, kad sam, ja to objavim, ljudi znaju po društvenim mrežama i... uvek rado dođe da me slušaju i gledaju. Bude sve kako treba. Da li ima nešto što sam propustio da te nisam pitao da naši gledalci možda hoće da čuju? Pa ne znam. Mislim, uglavnom smo nekako prečešljali sve. Prečešljali smo i karijeru i lik i delo. Mislim da nema generalno ništa. Ispričali smo se i o mom pokojnom Ćaletu. Tako da, uvek je pitao kao na koga si jaka ili na koga imaš tako lep glas, kao eto ti, otac ti je bio koji je bio, kao nasledila si glas od njega. Evo moram da kažem, nasledila sam glas i od mame, jer moja mama jako lepo peva, to redko ko zna, ali borbena sam na majku. Eto. I ti si ti, kad se sve to skupi. Da. To je negdje... Ja sam ja. Da. Ja sam ja. Uvek će biti pola onih koji te vole i koji te ne vole. To uvek tako u životu, 50-50 je svuda. Možemo mi da mislimo ili pričamo laži jednim drugima, ali to nikome dobro nije donalo. Samo lažemo sebe, ne lažemo narod.
jer onda uđeš na komentare, pročitaš naslov, je, posle naslova nekog svog, pročitam dole komentare i vidim da zapravo nije ono sve što sam ja pričala, ne pada mi to na pamet. Uvijek će biti 50-50, uvijek će biti 50% ljudi koji će te voliti, koji te neće voliti. Što bi rekla jedna naša koleginica, odnosno moja koleginica koju sam pomenula nešto ranije u intervju, važno je samo da se priča. Da. Važno je samo da niste ravnodušni, pa možete da me volite, da me mrzite. Tačno tako. I budi takva kakva jesi. Hvala. I to je negde dobitna kombinacija za tebe lično, a onda i posle na svim ovim poljima u životu. Hvala ti puno što si bila iskrena. E, hvala tebi puno. I hvala što si eto podelila nešto što možda nismo znali. E, hvala tebi puno i bilo mi je velika čast i bilo mi je jako prijatno tvoje emisije. I hvala ti na ovako divnim pitanjima koje me nisu umorila da moram da u 300 istih rečenica puta ponavljam u glavi ako me neko pita za neku osobu ili neku konkretnu situaciju. I samo sam ono molila Boga dok sam dolazila kod tebe, kao samo nemoj da me pitaš opet jedne te iste stvari za koje me svi pitaju. I ti me to nisi pitala bez da sam ja to eto i znala. Da. Evo, tako da, hvala ti na tome što si mi pružio jedan intervju gdje nisam ponovo morala da pričamo o jednim te istim stvarima, gdje čini mi se svaki intervju mi samo, kao da sam snimala jedan isti intervju, sam menjala garderobu. Tako da hvala ti na tome što eto si me pitao neka pitanja koja možda nije većina i što me nisi pitao pitanja koja me je pitala većina. Hvala tebi još jednom i ti si jedinstvena, ti, bili smo na ti, naši dragi gledaoci su uživali i to se ceni kod tebe, još jednom ću da kažem. Hvala ti lijepo, hvala najljepše. I pozdrav svim gledaocima. Dragi moji, šta drugo da kažem nego da vas ljubimo i volimo i do gledanja.